Pozdrav YouTuber, u današnjem klipu ću vam pokazati kako da radite kosi bench. Kosi bench je odlična vežba naravno za gornje grudi, za triceps i za ramena. Jako je lako da se povredite dok radite ovu vežbu, zato je dobro da imate nekog pozadi. Zato što kad radite ovako bench, onda trebate da vratite pozadi i imate ovako pritisak. Gledajte sad kad bi radio sam, pusti. Znači, stanete, znači radim sam i sad kad treba da vratim, ja treba da stavim ovako i da gledam da mi ne padne na glavu i samim tim držim ovako ruke. Znači, jako loše za ramena, za zglobove, za sve živo, tako da je bolje da imate nekog iza da vam čisto vrati tu šipku. Sad kako se pravilno radi kosi bench, neki kažu treba ovako, neki onako, u svakom slučaju da radite ovako i onako imat ćete neke beneficije, ali ja vam preporučujem da radite kako ja radim, a kako ja radim, znači pod broj 1 ovo što trebate da znate je za sve varijacije da trebate čvrsto da sedite na klupi. Znači nema nikakvog pomeranja dupeta i tako trebate da stavite. Malo se možda ispršite blago, onako kako je prirodno, ali ne sad ovako. Čim idete, što više idete na dole, to više radite donje grudi. Znači, tako da stavite ovako i koliko široko, ja vam preporučujem što šire za grudi. Znači, idemo op, pusti i vidi sad, gledaj mi idu ruke, op. Vidi ovo, ja ne mogu da spustim do kraja, znači kad radim ovako. Neki kažu moraš da pipneš dole, pa ja ne mogu da pipnem dole, nema šanse. Znači, ja idem da polovim ruke, vidite dok ja mogu da idem, zato što imam kratke ruke. Tako i vidite laktovi, laktovi mi nisu dole. Ako su mi dole, više će da rade donje grudi, mada možete da radite i tako nekad i ovako. Znači, op, možete ovako. Ja vam tako preporučujem, tako osjećam gornje grudi. Ovako sad da vidimo. Ovako. Pa i ovako osjećam. I šta je bilo još dobro, da imate, znači, bench klupu, da imate nešto ovde, znači ovde da vas drži, jer ja vidite kad radim, meni se malo kliza na dole. Ako imate nešto ovde što vas drži, još ćete biti bolji, još stabilniji. Ako ste stabilni, više ćete da dižete i više ćete da napravite mišiće, tako? Znači, i gledajte da vi uvek na sredini ovo. Ajde sad da ima još jednom, znači op, idete polako na dole, brzo na gore, opa, mada ovo lako je, opa, lako, ne mogu da jedeš nešto. A pod kolikom kosinom treba da se radi kosi bench, naravno sad nema tu određeno, morate pod tom kosinom, znači menjajte također ako imate ove rupice ili ako imate da smanjujete, povećavate, također nekad radite tu, nekad dole, uopšte nemojte mnogo ovako da radite, zato što ako hoćete da radite tako, vi ćete da radite ramena, a ramena možete da radite, uzmete šipku ovako i da dižete na gore. Znači, to ću u nekom klipu da pokažem tu vežbu. Naravno, nemojte samo da radite kosi bench za gornje grudi, znam da puno ljudi radi samo kosi bench za gornje grudi, ali imate moj klip vežbe za gornje grudi, tako da tu možete pogledati još neke vežbice koje također ubacite u trening. I hvala što ste gledali Old School, nadam se da ste učili nešto novo i korisno. Do sljedećeg puta, nastavite trenirati.